meni, koji grad bi želao da posjetiš u 2021. Sjenici i Trnava. A državu? To su gradi, ne? Uh-huh. A državu? Vojvodinu. I? I Srbiju. Da nadoknadiš sve ove mjesece što nismo bili u Srbiji, da? Da. I možda na letovanjem Crvenu Grčku. Ne, na Taru. Ne, Palić. Ne, šalim se. Dobro. Mužu moj. Koju osobinu voliš na meni? Osobinu? Prednju, zadnju. Ne znam. Koju? Osobinu? Ajde jednu. Može. Neka dobro. Neka dobro. Neka lepo. Osobina. Lepo, crno, dugačku posu. Osobinu. Aha. Kao što si rekla, ne. Već pomenutom YouTube videu. Pomenut, on nije bio pomenut. Hoćeš da kažeš da ti se sviđa to što sada se ne nerviram zbog nekih stvari što sam se rani iznervirala? Da. To se i meni sviđa, na meni. Dobro, a koja ti se osobina ne sviđa? Možeš molim ti telefon da ostaviš malčice za trenutak? Koja osobina ti se ne sviđa na meni? Pa... Što... Ne sviđa mi se to što... ti se nekad odlepi ruka. Pa... Šamara gde stigne. Nije istina. Da, sad pred vama kaže da nije istina. Ali to što kaže je istina. A ti u stvari trpiš nasilje u ovom braku? Da, ja sam u stvari... Žrtva nasilja? Da. Strašno. A nisu prodali bicikl? Jel? Joj, hit. Ruben, koji ti je najveći san u životu? Najveći san u životu? Pa kad mi se jako spava. I onda legnem negde oko 11. I tada imam najveće san. Dobro. Žiju. Au, elektricitet. Varnice između nas. Dobro, njegov najveći san je, ja mislim, da ima najskuplji telefon, najskuplja kola. Šalim se. Njegov najveći san je da bude poljoprivrednik. I da gaji koze. Da gajim papriku i da sadim koze. Joj, strašno. I? Je li istina da želiš da budeš privrednik, da imaš svoju neku firmu? To sam htjela da kažem. To je tvoj najveći san. San? Da. I da imaš kuću. Sa baštom. Da. Da sadimo našu. Voćkice, povrćkice, jel da? Tako Bog da. Naravno, tako Bog da. I još jedno pitanje, a to je... Da li me voliš? Odgovor je... Gara visoko. Da li me voliš? To me interesuje. Baš to, baš to. Dobro, šalim se malo.
Nadam se da ste uživali malo našim šalama, ovako izgleda nekada naš dan, kada smo sami. A i sada smo sami sa kamerom, tako da, to smo mi.